No comment. No comment. Moj jedini komentar neka bude na svako pitanje o Svetlani Ražnatović, marš na poligraf. To je to. Jeste. Idem sutra za Istanbul i proslavit ćemo zajedno na stadionu. Ja ću, kao i uvek, vama medijima proslediti lepe slike i snimke i nadam se da će biti kao i prošle godine. Ne znam da li ću pevati, vidjet ćemo šta je po protokolu, ali ću biti na stadionu, na samom terenu. Pa će biti neki shopping? Pa, mislim, ja nisam više pretjerano luda za shoppingom, ali bit će verovatno, ne znam, lepo veče sa navijačima i sa mužom. Nisam muža dugo videla, pa malo s njim. Koliko još ostalo vremena do seksa prvog sa njim posle one pauze? Pošto si rekla da mora dve nedelje da se odmara. Aha, previše direktno, izvinite, vođenje ljubavi, pardon. Pa dobro, evo, na primjer, sutra se možda nešto desi. Hoćeš detalje, kako sam osmislila to ili... A znači, postoji scenariju. Pa da, ja imam scenariju. Uvod, razrada i grande finale. E, ljubim vas. Ajde.